Šta je mi moraš i miri ribu? A ta ću sad. Sad mogu, a ne više, evo mortele su došli. Čekaj, a i sve ista cijena riba. Bome ista cijena, došlo je sve na 5 eura. Pogledaj ovo čudo, ovo. A kome ćemo mi danas prodavati ovo? Pogledaj, kome ćemo... A je prozan ti restoran. Je prozan, a kome ćemo ni pa sad ti ode. Kome ćemo prodavati? A ti doni 100 ki ribe. Kome ćemo? Jesi vidi to? Šta je ovo? Sve je to, 2 pagara. Sjeća, bude imamo večeras grupu veliku, a da nimamo grupe, će bi bilo danas. Pogledaj ovo. Šampijeri sad. A još ovdje ribe, majko. A ovdje ribe koliko ovo hoćeš. John Dory, John Dory. Ovaj je John Dory, ne bojte se ništa, dođite na večeru. Čekaj, to ne hotina. Evo, pogledaj ovo. I samo ženske lovite, ovo je tko mogu lovat, pune su simena. Ovo su pune simena ove ženske danas. Čekaj, to miriš na to late, bora. A če mula late, neka će poji ribar cagot. Da ga vi malo. Evo, viši vamo. To ga vamo. Vi ovo. Kontra suncu, pogledaj kontra suncu. Ke beleca. Red snapper. Pasti, sve Toni, ovi ti sve jezike počeo govoriti. Snapper. Evo ga, još jedno. O, gospe moja. Ne možeš ga ni digni. Ne, do bota. Malo fali, neće balonca da izbalancu. Ovo je ovo. Ovo je roba 11,80. Pogledaj, ovo je roba i kako se savi. Da ga vidim. Pogledaj, Kroga prema mene malo, da vidimo proće. To nisam izborao mi. A ne, priključera. Pogledaj ovo. Iskrivi se ovo. Pogledaj ga ovo. Tako ga ostav. Tako ga ostav. Iskrivi se ovo. Iskrivi se. Red snapper, iskrivi se.